Pozdrav ekipa i dobrodošli u novi video. Evo nas kroz rusko selo. Tu je hacijenda i tu je sinje more. Gledaj šta je vode. Snijega još ima. Pazi ovo. Nije se otopio. Znači bože. Došli smo na vikend. Trebamo danas prvi dan proljeća. Trebamo neki voćkica malo prskati. Ima posla preko glave. Znači, otvaramo to, tajni ključ, da. Znači, voćkice, danas da ih poprskamo, malo zaštitimo. Plastenik, znači bože, razišao se. Danas moramo malo da ga napravimo, da ga podaćeramo, krov se ulego. Luk je već niko, ozimi bijeli. Dobar je snijeg, samo što je otišao. Ruže isto danas otkriti. Ima vode, još leži čovječe. Mora otkriti ruže i njih poprskati, zaštititi. Sad skidamo ove. Da vidimo šta se krije ispod. Opa, imaju ovi ključići. To. Drugi. Evo ga. Treći. Opala. Evo ruže. Vadimo. Znači, bože. Da. Evo je ruža. Ove zajebancije za ruže rasklapaju se, to sam kupio jeftino nešto, ne znam, par eura, dosta ovih komada. I ove žice i ove natikače, znači da se zaštiti preko zime. Evo je jedna ruža, pa druga, ima i dosta. Evo ga je ovaj krenuo, a ovo su krokusi. Znači, prskalice za voće. Pazi ovo. Znači, crevo. Razlebancija. Nastavac, punjač. Tu je pustvo. Šta je ovo? Ovo da staviš zapas. To. Evo ga. Znači sklapamo prskalice. Kaže akumulatorna prskalica. To ide tamo pred peć. Znači imamo ovo je punjač. To kako dalje, šta dalje ide? Ovi ide crevo. Znači bože. Nema šta nema. Ništa bez upustva.
Ne piše tu ništa. Kaže, ništa živo ne piše. Ovo je bilo, gdje je bilo? Ovdje dole. To. Znači ovdje ima filter sa pravim klikerom, pazi ovo. Baci se u kantu. A drugi kraj. Ovo ide otprilike ovako. Da. Ovo će da dođe tu. Stisnu se malo. Vjerujem da ide ovako. Znači, koja od njih sad ide ovdje. Znači ovu. To. I navrh. Koja od ovih. Ovu staviti, a? Bože, ovu popustimo. Evo je gotovo prskavca. Ovaj kraj kantu sa tečnosti. Idemo da vidimo kako to radi na delu. Ima ovdje još nastavaka. Punjač klasični za telefon. Ovo zapas zadjeneš. Ili na kantu staviš. To je to, idemo da vidimo kako radi. Znači trebaju mi dvije kante. Kanta dvije. Ovdje malo teško vrata otvaraju. Ovo mi je sušnica. Gdje se meso sušilo. Znači, evo kanti, idemo da pravimo tečnost. Sad pravimo bordošku smješ. Plavu, da? U эту. Угу. Там еще не до конца смесь. А? Еще надо. Не вся она растворилась. Растворилась. Znači, Bože. Evo ga plavi kamen. To je to. To je to. Znači, plavi kamen ide tečno životom. To. Znači, voćice, tuš, širanje kao kejtere, Izvinjavam.
Жимолость. Žimolost, sibirska jagoda. Tu. Самая первая зацветает. Сильно ее не брызгай. Следующее, что следующее? Следующая жимолость, мне кажется, она не выжила. Смотри, куда ходишь. Мгм. Туда, наверное. Почек не вижу на ней. Смородина. Смородina. Ja, smorодina, tuširanje. Viš, vode puno basta pravo. Znači, ja. Znači, Bože. Let's go. Dosta je. Dosta. Gdje jelčki? Маленькие наши елочки. Jelčki. Male jelke. I njih malo. Дай. Ну, все остальное еще пока подсняла. Еще одна Evo, елочка. treća. Tamo snijeg, tamo nećemo. Гаружа. Бежали сразу. Sad će jagode da dobije tuš. Zatečno mi je ovo. Ovo je bila cijeći. Znači, gledaj kako se plavi odmah je. Dobile su plavu boju. Znači, Selendra. Selo. Selo moje ljepše od Pariza je.